Ona iskusna nije klinka, Slađana Lazić i Lazar Čolizola su došli do malog nesporazuma ispred hotela koji su razgovorom rešili. Ja sam iskrena, rekla je Slađa. Ja sam normalan muškarac, rekao je Zola. Ovakve probleme ja imam i napolju, ljudi vide tu neku moju hladnoću koja nije došla tek tako. Više niko nikad neće moći da provali mene kao mene. Ja sutra da kažem da sam zaljubljena, to su šlagere i ti se meni sviđaš. To kod mene ne pije fore, rekla je Slađa. Ti to ne dobijaš sa mnom, rekao je Zola. Kod mene iz inata ne možeš otići u krevet kod druge. Ja ću biti transparentna i reći da mi se sviđaš, ali ja sam zrela. Nisam klinkuša, rekla je Slađa. Niko nije ni ti ni ja nismo napravili grešku u tom nekom smislu. Nije da ti ja nisam posvetio pažnju pa otišao tamo nešto da glumim, rekao je Zola. Ne možeš sa mnom džojstik, ja nisam ta, ja jesam blinda blindirana. Mene kad neko ne poštuje, to je druga stvar, rekla je Slađa i završili na pločicama dvorišta.